Da, i lepo izgleda ovaj naš Beograd, pogotovo kada umetnici ovoga grada to nekako realizuju, dakle, iza objektiva svojih kamera, ali kako izgledaju naše životi i kako izgledaju naše duše, koliko želimo da se bavimo svojim osjećanjima, o tome ćemo razgovarati u nastavku emisije za Beograd i najaviti jednu posebnu radionicu predavanja koje upravo, dakle, ima naziv Tragom duše. Jelena Njegomir Grahovac sa nama u studiju emisije za Beograd, ona je trener životnih veština i čućemo, dakle, kako je njen put išao, dakle, kuda danas ide i kako ljudima u ovome gradu i šire može da pomogne. Dobrodošla. Hvala puno na poziv. Pa, pre svega, dakle, svi ljudi koji se bave životnim vještinama negde su i sami iskusili taj put i zapravo krenuli, dakle, njime upravo zbog svojih iskustava i neke potrebe. Kako je tvoj put izgledao? Pa baš upravo tako. Ja sam počela tako što sam neke svoje lične izazove imala u životu. Doduše, ja sam uvek volila da radim sa ljudima i uvek sam uživala u razgovoru sa ljudima, ali u nekom periodu u životu se nagomilala negativnost i onda i realnost počela tako da mi izgleda. I u momentu kad sam odlučila da preuzem odgovornost i da krenem da radim na sebi sa svim nekim metodama s kojim sam se tada upoznala i kada sam uspela da nađem tu sreću u sebi, onda sam odlučila da to krenem da delim sa ljudima, jer mislim da iz ove perspektive znam kako je teško, a i znam koliko je lako kada prevaziđeš. E to, dakle, i koliko je teško i ljudi negde lako je da kažu, pročitaju koju knjigu, ponešto pogledaju na YouTube-u, međutim, dakle, ta realizacija nije baš laka. I kako tu, dakle, kako da imaju strpljenje? Pa, meni je sve postalo mnogo lakše kad sam preuzela odgovornost za sve što, za sve postupke u svom životu i kad sam preuzela odgovornost za sve odnose u svom životu i kad sam rekao, a okej, ako sam ja do sad sve ovo ovako napravila, sad ću ja da ispravim i da napravim da izgleda drugačije. I od tog momenta sve je postalo lako. U smislu što svaki odnos, menjala sam fokus. Birala sam da vidim pozitivno u svim stvarima i u ljudima i u odnosima ono što mi se sviđa, ne ono što mi se ne sviđa. I tad su stvari postale lake. I stvari postanu lake i kad postanete zahvalni za ono što imate. Da, to je bila u stvari ključna stvar. Ja svakog jutra kad ustanem, ja se zahvaljujem za ono što imam. Često mi se dešava da ljudi koji mi se javljaju da mi kažu da misle da nemaju na čemu da budu zahvalni. I to je šteta da im je fokus na tim stvarima, jer ja uvek kažem, ako sedite, ako kucate, ako gledate, ako imate kompjuter, ako imate struju, dovoljno je. Dovoljno je, imate vid, znači vidite šta vam ja kucam, vi imate mnogo toga, na mnogo toga budete zahvalni. Čim osetite tu neku vrstu zahvalnosti za osnovne, za neke bazične stvari, onda vam nekako život stvarno u tog momenta postane lepši i lakši. Kako je koncipirana radionica Tragom duše koja će biti organizovana 20. sada u nedelju u hotelu Hyatt, ili tako? Pa ja ću u principu na toj radionici pokazivati stvari koje sam ja koristila da bih našla tu neku sreću u sebi, da bih napravila svoju ličnu transformaciju. Pokazat ću emocionalnu skalu, znači pričat ćemo dosta o emocijama, šta su emocije. Evo, na kratko da kažem, emocija je manifestacija naših misli, znači misli koje imamo rađaju emociju i onda kako da promenimo emociju koju imamo. Pričat ćemo dosta o tome, pričat ćemo o uverenjima, koje imamo, koje smo stekli kad smo bili mali, koje stičemo u toku života, koje možemo da menjamo kad shvatimo da nam ne služi. Tako da pričat ćemo dosta o tome. Pričat ćemo o meditaciji koju ja praktikujem svaki dan, o EFT tehnici koju također praktikujem, vizualizaciji, jako moćna tehnika za kreiranje realnosti, o zahvalnosti, o svim u stvari tehnikama koje ja koristim u svom ličnom razvoju. Kako su tvoje iskustva, kako ljudima pomoći da krenu da koriste određene tehnike? Nekako smo puni upravo zbog tih uverenja, raznoraznih predrasuda, strahova, pogotovo kada je nepoznato nešto pred nama. Kako ih negde navesti da probaju, da pokušaju da učine nešto u svom životu upravo kroz te tehnike? Pa ja lično ne volim nikoga da na neki način uveravam. Ljudi obično kada su spremni na promenu dođu i pitaju koga god žele šta je sljedeće što bi neko predložio da rade. Ja uvek predložim šta ja mislim da bi trebalo da rade, ali stvarno iz svojih cipela. Ono gde sam ja bila i kako sam ja krenula da radim na sebi. I onda kažem, ako želite, probajte. Ne može da vam škodi. Stvarno meditacija, često ljudi imaju otpor prema meditaciji zbog nekih opet uverenja. Alimentacija je stvarno meni bila ključna
za moj lični razvoj, zato što je to jedan način na koji ćete da steknete mir, na koji ćete da postavite prioritete u svom životu, onako da vam služe, vidjet ćete šta je važno i čućete te misli u glavi koje nekad u toku dana kada dok živimo i radimo ne čujemo. I onda kada ih čujete, onda ćete znati šta s njima da radite. Tako da, to je ono obično kada ja pričam o meditaciji. Meditacija je ključna zato što mi 10% funkcionišemo iz svoje svesti, 90% je podsvest, a ona također kreira. U toku meditacije mi otvaramo vrata podsvesti i onda možemo da krenemo da koristimo svoj pun potencijal. Tako da, to je ono što ja govorim o meditaciji, ali opet ja nikoga ne uveravam, svako može da proba. Opet ja svima savjetujem, testirajte pa vidite, možda vam se ne svidi, možda vam ne služi, ali ako da, onda ste na pravom putu. Da, to je ono, probajte, možda vam se dopadne. Pa jeste, da. Koji su to faktori koji utiču na promenu našeg života ili ipak, dakle, faktori uz pomoć kojih možemo da se osjećamo bolje? Kod mene lično, ja opet uvek pričam iz svog ličnog iskustva. Naravno, da. Kod mene prvo što sam ja primenila u svom životu je ja sam inače počela da stvarno transformišem svoj život kada sam počela slušam videa Ane Bučević, ko se bavi ličnim razvojem, zna za nju, ona ima puno videa na YouTube-u. I sećam se tačno rečenice sve je vaša odgovornost i da je sve moja lična odgovornost. I sam rekao, ok, ajde da testiram, baš na isti taj način. I tako da lična odgovornost je broj jedan. Uz to nekako ide dalje sve, jedno za drugim. Menjanje fokusa. Znači, u svakom odnosu, kada imate, često se dešava, bračne probleme, ako se stalno fokusirate na ono negativno kod partnera, to negativno će počne da raste. Ako vi izaberete, mislim, to je stvar odluke, ako izaberete da se fokusirate na ono što je dobro u vašem odnosu, onda će to da raste, a ono što vam se ne sviđa će da se smanjuje. Ali šta raditi sa onim situacijama ko vam nešto mnogo smeta, jel? Pa ne možete da negirate, da ne vidite. Pa možete da odlučite da vam to bude manje važno nego ove stvari koje vam se sviđaju. Ako volite tu osobu, ako ima ljubavi, onda uvek ima potencijala da se radi na fokusu. Uvek može da se razgovara. Ali suština je da se ne uhvatimo za to što nam se ne sviđa i krenemo od toga da pravimo temu. Nego ajde da pravimo temu od onoga što nam se sviđa. Mislim, to će svima više koristiti. Sadašnji trenutak je ono što je najvažnije u stvari. Ako izaberemo da nam sadašnji trenutak bude lep, onda će svaki sledeći trenutak, ako budemo uvek pravili taj izbor, onda će nam život izgledati mnogo lepše. Pored fokusa, pomenula sam već zahvalnost kao faktor koji je za mene sada, meni je to sad stil života, ranije su mi to bile možda neke metode koje sam koristila, ali da svako jutro kad ustanem stvarno se od srca zahvalim na svemu što imam i da svako večer pre nego što zaspim stvarno se zahvalim na svemu što imam, onako od srca. I kada tako ustanete i kada tako legnete, ceo dan vam izgleda potpuno drugačije. Potpuno drugačija i atmosfera i energija. Prema tvom iskustvu, a kažeš dakle, da voliš da govoriš upravo o svojim svedočenjima, koliko je trebalo vremenski da prođe, koliki vremenski period je trebao da se desi, da protekne, pa da stvari profunkcionišu? I da kažeš, evo, nešto se pomera bolje. Pa moja priča je trajala malo duže u jednom smislu. Ja sam krenula da radim na sebi pre 10 godina. U smislu da sam krenula da idem kod psihologa, pa prestala. Pa krenula na neke terapije, pa prestala. Pa čitala sam Eckhart Tolle, čitala sam Vladetu Jerotića, čitala sam razne knjige, ali sam uvek to nekako krenem pa stanem. Ali kada sam stvarno odlučila da radim na sebi i da primenjujem to što čitam, baš ovo kao što si rekla, ono, pročitaš ali ne primenjuješ. Kad sam stvarno krenula da primenjujem, ja mislim da se meni život okrenuo za možda 2 meseca. Možda i manje. Dakle, mora da se radi. Da, ali meni se život okrenuo u trenutku kada sam se probudila. Kad sam shvatila sve moje lične odgovornost i prestala da svaljujem krivicu na druge, na sistem, na svoje odnose, nego ok, sve je do mene. Ako ja promenim ponašanje, onda će se stvari promeniti. Ne možete da očekujete da se isto ponašate, a da rezultati budu drugačiji. Da. Nedavno si bila u Zagrebu, također dakle, na predavanju Ane Bučević, i tamo se susrela sa ljudima koji žive u Zagrebu. Možda neko došao iz druge republike, iz drugog grada. Da. Ali možeš li da uporediš taj, hajde da kažemo, opšti način razmišljenja? Jesmo li ovde na ovim prostorima malo ipak drugačije koncipirani i malo volimo da kukamo i da se upravo dakle, na druge ljude nekako obaziremo više? Pa to je svugde slučaj. Nije samo na našim prostorima. Ja mislim, opet, ne mogu da pričam mnogo o svom iskustvu u tom smislu. Nemam iskustva sad sa ljudima iz inostranstva. Ali da kažem, na našim prostorima
Ista je situacija u svim zemljama, ali ovi ljudi koji rade na sebi, oni su stvarno, kod nas se jako dosta, jako radi na sebi, mnogo više nego što sam ja mislila. Uh-huh. Tek kad sam ja krenula u ovaj svet, ja sam videla koliko ljudi u stvari radi na sebi, koliko je ljudi zainteresovano da nađe sreću. Uh-huh. Ali kukanje je, kad shvatite da vam kukanje ne služi, onda prestanete da kukate. Uh-huh. Jer zvuči teško preuzeti odgovornost. U momentu kada ste u ulozi žrtve, onda vam to nekako deluje lakše. Međutim, kad shvatite da vi možete sve da menjate, onda se više nikad ne vratite na ulogu žrtve, nego postanete... I da je mnogo bolje i lakše da. Zapravo nego ovo što vam se čini. Yes. Da. Ali to je jedan korak koji se pređe i od tada život se potpuno promeni. Ima li mesta još za radionicu u nedelju ili je sve popunjeno? Ima još nekoliko mesta. U stvari, ja sam popunila mesta, ali zbog interesovanja napravila sam još malo prostora. Tako da... Sjajno. Kako da se prijave ljudi koji nas sada gledaju? Na mail tragomduse@gmail.com. Inače, moj YouTube kanal se zove Tragom duše. Ja tamo prevodim neke EFT tehnike, snimim po neki video, ali u suštini to je ono što najčešće radim, ali email se zove isto tako, znači tragomduse@gmail.com, mogu se prijaviti. Hvala puno na izdvojenom vremenu hvala tebi, dakle, na ovom putu i na tragu duše koji nekako zajedno pratimo. Hvala. Hvala tebi.